I dobar dan, dragi gledaoci, veliki pozdrav od tatka i sinka. Evo, kao što vidite, sada igramo NBA 2K22. U pitanju je ulična košarka. Igramo 1 na 1 do 11. Sudar 2, možda jedna od dve najveće legende NBA-a, kao što vidite. U pitanju je utakmica između Abdul-Jabara i Julius Irvinga. Evo, utakmica se trenutno čitava. Takođe da kažemo, ako niste, ostavite like i subscribe. Ovo će biti zaista odličan meč. Uživajte u gledanju. I evo, utakmica kreće. Evo, Abdul-Jabar, postavili smo koš. Lopte kod Irvinga. Uspeli smo da uzmemo loptu. E, kako zakucavanje je Abdul-Jabara za 2-0. Ovo će biti zaista... Uj, kakva blokada Abdul-Jabara. Ovo će biti zaista dobra utakmica. Dve legende, dva NBA igrača, zaista dobra. Odličan koš, nema šta. Irvinga. Promašaj. Ali smo opet uspeli, kao što ste videli, da dođemo do lopte. I evo, odlično polaganje Abdul-Jabara za 3-1, kao što vidite. I blokadu smo uspeli još jednom da udarimo. Odlična odbrana. Uputili smo šut, ali nismo uspeli da damo koš. Lopte kod Irvinga. Pokušat će da smanji. Zaista odlična finta, ali nažalost nije postigao koš. Evo, mi ćemo pokušati jednu trojku. Promašili smo. Blokada. Opet smo promašili, ostaje dalje. 3-1. E, odlično zakucavanje. Kako zakucavanje Irvinga. 3-2. Neće lopta, neće nas jednostavno dvojka danas. Odnosno trojka. Odlična odbrana, odlično smo se smetali. Evo, pokušat ću još jednom. Ne, zaista neće. E, koš. Evo, stigo je Irving. 3-3. Biće, kao što smo rekli, zaista ovo dobra utakmica. Biće uzbuđenje do samog kraja. Evo, uspeli smo da postignemo koš. 4-3. Odlična finta. 4-4. Promašaj. Ostaje dalje. 4-4. Promaše, opet Irvinga. I mi smo promašili. Faul smo napravili. E, blokada, kako smo sačekali, odlično.
Evo, još jedna blokada, kao što ste vidjeli. Evo, koš. Vojstvo za 5-4. Definitivno pod košem Irving je nemoćan. Evo, još jedna blokada. Promašaj. I blokada, još jedna, videli ste. Još jedna blokada. Faul. Ostaje 5-4. Promašaj. E, 5-5. Evo, postigli smo koš. 6-5. E, još jedna blokada. E, još jedna blokada. E, odlično zakucavanje posle blokade. I lep promošeni naskok. Osam, šest. Osam, sedam. Evo, 9-7, moram ići na snagu i na visinu. Ali zaista je odličan meč. Dosta banana je bilo. Nažalost, koš se ne važi. Uj, kakva blokada. Pukla lubenica, čuli ste i vi. Evo nam fali još jedan koš za pobjedu. I nadamo se ćemo sad za kraj sam. E, zakucavanje! Odlično zakucavanje. Abdul Džabara za pobjedu. Evo, kao što ste vidjeli, ovaj bio meč 1-1. Irving, kao što ste vidjeli, protiv Abdul Džabara, sudar dve legende, NBA 2K22, 1-1. Veliki pozdrav od tatka i sinka. Ćao, drugari.